Izborna kampanja u Srbiji počela je neočekivano mirno, no ne treba sumnjati da će sa zahuktavanjem kampanje rasti medijski pritisak na građane, a pre svega one neopredeljene da se uključe u izbore. Narodu je strančarenje i politike preko glave, a sva istraživanja pokazuju rekordan broj razočaranih i neopredeljenih. Iskustva minulih izbora nas međutim uče da lovci na ljudske duše u stranačkim izbornim štabovima uvek uspevaju da pronađu pravi mamac kojim će u poslednji čas privući neopredeljene i razočarane birače. Dakle, ne treba sumnjati da je pred nama iscrpljujuća, zaglušujuća, manipulativna i prljava kampanja sa krajnje neizvesnim ishodom. Da li izlazite na izbore? Da. I jeste li već otprilike naumili za koga ćete glasati? Pa recimo da jesam. Znači, ne čekate kampanju, kampanja ništa ne može promeniti vaš odnos? Ne, potpuno, odavno je sve jasno šta treba da se uradi, da se promeni. Da li već znate za koga ćete glasati? Da. Znam. Znači, nećete čekati izbornu kampanju, nećete se odlučivati u poslednji čas, znate već? Ne, već znam, opredeljen. Ja isto znam za koga ću da glasam i zato što ova kampanja je tako glupa. Samo trošenje novca. Ne utiče ni 0,5% da bi neko promenio mišljenje. Nije mi uopšte bitna kampanja, jer u kampanji svi lažu. Čekat ćemo kampanju u suštini, mada imamo uvek opciju neku. Pa neću. Neću. Znači, niko vam se ne dopada? Pa ne. Ovaj početak kampanje mene podsjeća na scene sa nekih koncerata ili predstava, ne previše uspešnih, kada glumci ili, ne znam, izvođači na sceni skaču, pokušaju da animiraju publiku, kao hajmo ruke gore, a publika je relativno ravnodušna, ili se nisu dovoljno zagreli, ako je koncert u pitanju, ili nisu previše zadovoljni, ako je predstava u pitanju, tako prilično ravnodušno posmatra, dok se, kažem, oni na sceni pale i žare. Drugim rečima, hoću da kažem da postoji velika razlika u tome kako su stranke, ili barem ove koje su ušle, još ima nekoliko koje nije, koje još uvijek nisu, bar ne punom snagom ušle u kampanju, kako, dakle, oni tome pristupaju, pa jednim delom i mediji koji to i profesionalno moraju da prate, jednim delom i od toga žive, i šira javnost, odnosno obični građani. Mislim da su građani zaista ravnodušni, moguće će se ta stvar malo još promeniti pod utiskom uspešnijih kampanja i možda boljih nekih slogana ili spotova nego ove koje trenutno gledamo, ali za sada je, kažem, javnost to apatična, dosta rezignirana, ponekad više to gledaju kao čak ne ni sportsku utakmicu, ne fudbalsku utakmicu, mislim da se i tu sa više strasti pristupa čak i sportskim događajima, već više kao neku predstavu. Sve je to očekivano i odmah se vidi ko tu raspolaže sa najviše novca. Dakle, kampanja tek što je počela, vi imate reklame Ujedinjenih regiona Srbije pred svake vesti. I to je znak ko je zapravo favorit krupnog kapitala ili glavni favorit, pošto su favoriti manje više svi, ali glavni favorit je upravo taj. Tako da u tom smislu to je nešto što je tako simptomatično, indikativno, ali ništa neočekivano. Sada, kada gledamo rejtinge trenutne, nema sumnje da je vladajuća koalicija bliža formiranju vlade, ali još uvek ima velik broj neopredeljenih. To, generalno gledano, nisu veliki fanovi vladajuće stranke. To su ili razočarani birači DS-a, ili su neki abstinenti, nekadašnji glasači, ne znam, Boljuba Karića, radikala u nekoj fazi, još ranije DSS-a i SPS-a. Dakle, to je ta flotantna masa biračka koja se koleba i klati od izbora do izbora. Većina glasa za one za koje su glasali, ali izbore zapravo odlučuje tih, ne znam, milion glasača koji menjaju opredeljenja. I zato je borba za njihove duše biti važna i odlučujuća u narednim nedeljama. U nedostatku konkretnih rešenja i hrabrosti da se narodu kaže kakve ga žrtve čekaju na putu izlaska zemlje i sveopšte krize, demokrate i naprednjaci su se odlučili za vođenje antikampanje. Sa izuzetkom URSA, odnosno Dinkićeve originalne kampanje usmerene na produbljivanje animoziteta između Beograda i unutrašnjosti Srbije, sve to spada u domen već viđenog. Jedino Mlađan Dinkić igra na nešto drugo, i to je interesantno, on je tu uvek najinventivniji kad su predizborne kampanje u pitanju, uvek će obećati najviše i do sad su mu uvek birači verovali.
Sad je pitanje da li će mu opet poverovati. Dakle, ko je zaboravio da je taj čovjek bio u vladi, da je njegova stranka i sada u vladi, on bi pomislio da je to jedna od žešćih opozicionih stranaka. Kada ću o vladajućoj stranci, njihova kampanja je više manje očekivana. Dragan Đilas je nosilac na liste, odnosno prvi na svim listama, osim čim se u Vojvodini gde je Pajtić. A Boris Tadić je naravno zaštitni znak i bez obzira što to nije ona harizma i ona energija na kraju krajeva kao ju emitovaš pre 4, a kamoli pre 8 godina, mislim da on i dalje jeste najjači adut vladajuće stranke, pogotovo, kažem, ako uz ove parlamentarne budu i predsjednički izbori. Dragan Đilas je važan igrač u čitavom toj priči, posebno kad je o Beogradu reč, i mislim da će u nastavku kampanje on takođe biti više i dolaziti više do izražaja. Ali suština je otprilike u tome, i tu veliko iznenađenja nema, da će vladajuća stranka voditi kampanju koja se može svesti na stari socijalistički SPS-ovski slogan "sa nama nema neizvesnosti". To je otprilike ono na što će on ići. Dakle, to je o sigurnost, stabilnost. Dakle, i sa druge strane, ukazivanje na to da su rivali, odnosno glavni rivali izazivači, još gori. Relativno dobar rejting demokrata i pozicija vodeće stranke na vlasti na početku kampanje čini ih poželjnim i moćnim koalicionim partnerom. Analitičari, međutim, ukazuju na već više puta viđenu neprincipijelnost i veralomnost koalicionih partnera na srpskoj političkoj sceni. Mnogo je nepoznanica i teško predvidljivih uticaja interesa koji mogu da dovedu do prekompozicije koalicija pre i posle izbora. Naprednjaci će jako teško moći da sastave vladu, jer oni sa radikalima ne mogu, odnosno radikali sa njima. Demokratska stranka Srbije može, ali je pitanje politike te vlade. I druga stvar, verovatno neće biti dovoljno da budu samo tu naprednjaci i Demokratska stranka Srbije, tu će morati da bude još neko. Dobro, Mlađan Dinkić ako uspe da prođe cenzus, može tu da bude. Ali je onda pitanje politike te vlade. Ako Vojislav Koštunica ostane pri svome, a poznavajući ga verovatno će ostati, ta vlada duže od godinu dana teško da može trajati. Tako da kako god okrenete, bit će strahovito teško. Spasonosno rešenje za naprednjake bi moglo biti, ma koliko danas neverovatno to zvučalo, da i Liberalno-demokratska partija i Ujedinjeni regioni Srbije naprave dobar rezultat, a da naprednjaci ostvare prednost koja će biti najmanje 5% veća, dakle, u odnosu na Demokratsku stranku. Onda bi eventualna koalicija te tri stranke bila teorijski moguća, a i praktično bi to bilo moguće ukoliko bi velike sile rekle da one nemaju ništa protiv takve koalicije. Uvijek je bilo nekih iznenađenja. Sada su moguće još i veće. Dakle, se pokazalo su svi principi pali u vodu, da može bukvalno svako sa svakim i da obećanja zakletve ne važe. Uz još jedan važan dodatak, sada vi imate i slobodan poslanički mandat, i formalno slobodan, i jako će tu biti teško sprečiti da neko koji je ušao u parlament na jednoj listi ne pređe, ne pojavi se kao glasač druge stranke ili druge koalicije. Praktično jedna od, kako rekao, možda većih šansi da SNS na kraju napravi vladu jeste, osim ove mogućnosti da napravi izvanredan rezultat, osvoje 35 i više, do bliže 40%, pa tako onda steknu i moralnu i političku prednost koja bi im onda garantovala da će biti u vlasti i biti okosnica te vlasti. Druga šansa, a ja bih rekao možda čak veća šansa da na kraju uđu i ostvare taj svoj san da formiraju vladu za naprednjake jeste, na primjer, SPS još jednom preveri. Dakle, nije čak i G17 isključen da u nekom slučaju, ako uđe u parlament i zbog loših odnosa sa Demokratskom strankom promeni stranu, ali to nije previše verovatno. Bauk koalicije velikih DS-a i SNS-a još uvijek je ozbiljna pretnja za male stranke i njihove ucenjivačke manire. Jasno je, međutim, da će dva gospodara deliti sada već skromnu zajedničku trpezu samo u krajnjoj iznudici.
Što se tiče političkih razloga, nema nikakve prepreke da se napravi koalicija DSS-SNS. Oni su programski, sada, poslednjih godina, dve, tri dana, mnogo bliži nego SPS i DS su bili, i nego DS i DSS. Među njima, objektivno, po nekim bitnim pitanjima, nema nikakve razlike, osim što se utrkuju ko je bolji i evropejac i ko je veći evropejac. Praktično je to, na to se svela njihova politička borba. Ali, personalno, psihološki, oni su u žestokom sukobu. U takvoj situaciji, kada dakle, imate ličnu nesimpatiju, a politički afinitet, uslovno rečeno, onda može da odluči ono mišljenje na stav koji inače, nažalost, često odlučuje naše izbore i naše političke odluke vodi, a to je strani faktor. To je, dakle, pre svega faktor Brisela i Vašingtona, mada naravno i neke druge prestonice i ove sa istoka u posljednjem vreme tu imaju malo veću ulogu nego što su imali ranije. To je za njih najmanje dobro rešenje. Dakle, i za jedne i za druge. I zato to nije mnogo verovatno. Dakle, da oni mogu jedni i drugi da dobiju, oni bi to uradili. Ali pošto i jedni i drugi gube, to, ako bi se napravila ta koalicija, zapravo Dačić, koji o tome najviše sada priča, bi bio u najpovoljnijoj poziciji. On bi mogao da kupi nezadovoljnike i iz jedne i iz druge koalicije. Tako da, u tom smislu, od velike koalicije profitira onaj treći. Zato ne treba očekivati veliku koaliciju. Ona tek ako ništa drugo ne može da se napravi, to bi bilo napravljeno. Postoji mogućnost u kampanji da promenite mišljenje zbog najveće... Bože sačuve. Mi smo stvorili mišljenje, ne možemo meniti tako ovako. Naravno, uvek znam za koga. Zadovoljan sa dosadašnjim vlastima i najverovatnije neću izaći. 99%. Verovatno da. A jeste li već otprilike odlučili za koji ste? Jesam. Ali ne znam uopšte šta ćemo raditi. Mislim, ne bismo izdržali da ne izađemo na izbore, ali još uvek niko nije pridobio naš glas.